Ja, brate, što više igram, ja sve gori i gori. Ajmo da tu da skočim, ajde. Časove jabuke. Da gađam neko. Ej, junač. Ajmo, tri, četiri. Stani. Ne može nas mašit, brate, ali ovaj prošli game, dvojica se pucaju, brat, između sebe, ja ih nokam oba dvojicu. Nokam trećeg i mene četvrti. Ja sam učeo, jeste? Nije. Čujemo li se? Ono se ne priča. Kako ne pričam? Alo? Čujemo li se sad? Sad se sonjavite. Evo me, alo. Čujete li me? Evo li, ko će skoči. Niko mene. Čujete li me, ljudi? Jes. Dobro, ja ću meni. Samo naste pošku. Ja našu kaočku. Šta je, brate, s ovim... Tim speakom, čujemo li se sad? Stani da vidim šta je s ovim tim speakom. Nije, samo što se srpa baterija. Nije. Brate. Hoćete li mi reći, čujete li me sad? Ne znam. Tu sam ja, brate. Ja ne znam šta je s tim speakom, brate. Pa igra, nego vraća. Pa ne znam šta je, bre, mene je uključen tim speak, brate, nemam pojma šta je. Evo to, man, ne skrije za staj. Evo, helmet 3 kod mene. Helmet 3, 3 helmet. Ja nemam nikoga. Ja imam, ali ja sam malo dalje. Sam nismo imam tu. Jedaš? Šta ti? Hoćete li mi objasnit šta je s ovim tim speakom, brate, sve je uključeno. Znači, ja sam glas izgubio... Ok, sam napravo. Nisu mi tebe čuli. Svača, znam ja vas, što si u tome što ja vas sve čujem, šta pričate, mene je sve uključeno kako treba da bude, ali šta je u pitanju? Ja sam ušao ovdje u ovaj amfiteatar. Ne vidim, imam gdje kakvi skup ili šta. Evo ga puta tri, ja palim te. Sredite to. Sredite to, junaci. Ovo je top. Ljudi, koliko ste sredili likova, ja samo jednog. Ja. Pa dobro, samo lagano. Hoćete li maći ove markere, molim vas, s ove mape? Ništa ne vidimo. Ja sam ovaj markere. Bravo. Ja nisam ništa ovdje. Ko puca? Ništa. Mora da se neko od vas zeba opas. Evo imamo ođe auto. U, dva auta imamo, i bagija i ovoga šmekerskog. Gle kako je šmekerski ovaj. Ajmo, dvojica u kabrija, dvojica na bagija. Ajmo. Čekaj. Kako se čuje dobro ovo auto, čovječe. Jel to dizel ili benzin, vrate? No pa dizel. I kako prdi, čovječe. I prdi ga, jeste li si to prevrnuli? To. Evo i mi isto. I mi se okrećemo. Evo i mi ka GTA igramo. A ne PUBG. Kolika je ova mapa, brate mili.
Jeli? Odo smo mi. Jeste, vi ste se prevrnuli? Da. Odo smo mi u ove ođe hangare. Vi dođite polako, pijeve. Da mi to malo pročistimo dok vi dođete. Hvala. Samo vidi. Samo nemojte bagija da vidirate, šta god hoćete. Ja sam nema. Da vidimo ima li, evo ga, puta četiri scope, bit će nešto, bit će nešto. Puta mene neko vamo. Vidim. Sređen. Sredio si ti to, ne treba to tebe. Čuš kako auto bruji? Neka se ja našu osam skup, bit će nešto ostalo. Evo, dobar je, za ovu mapu je pravi osam. Pravi? Upuca neko iza... Vidim ga. Pucao me! Izvilo je pomalo. Pucao me, pogodio me nekolika puta me pogodio. Morate i pomoć. Gdje si? Vidim ga i ja ga gađem. Jedno ga iza brijega, evo, tačno ođe. Evo dolazimo mi. Daj pregazimo. Na 80 je on tačno iza brijega ođe. Evo ga. Gledanja, s ovom nijem i gledanja. A, eno ga, skakuće sad. Pogođen 2-3 puta, eno ga iza drveta. Pogođen, nokan, u glavu sam ga pogodio. Ej, brate moj. Idem da ga napanem. Solo je 100%. Evo da, jedan je tamo, čuvajte. Čuvaj, nemoj će njema. Ovdje misliš kod njega je jedan, jeli? Ne vidim. Vrati se. A evo ga ovaj nokan. To je taj tu. Ima još jedan ovamo na 104. Evo si igra ja. Nema više ni jednog ni drugog. Už sunce li vam vaše, ovaj leži i hoće da ga, no, da ga diže. Heee. Ovo ima 6. Puta 8, to mi treba. Tako. Tako. Kako sam ga sredio? Ima neko energy ili nešto? Imam ja 5. Daj dva. Recite mi drugari, ima li ko, kakav snajper dobar da mu dam puta 8 scope? Imam ja kar. Evo ti puta 8. Imam 6. Evo ti puta 8 bacam, mene ne treba. Evo tebi 6. Daj, da stavim na kalaš, ajde. Jer sad sam ovoga zveknuo s kalašom, znači bilo je ono bum. Ko reče treba mu limenka? Dobro. Evo ga SKS, stani da uzmem SKS-a. Stani, ja se zajebavam bre. Snajčer. E, sad može na SKS puta 6. Evo ti ođe puta 4 skop u ovaj kraft, gdje sam ja bio. Evo ti ođe puta 4. Stani, brate, da uzmem ovo što mi treba. Stani. Imaš li u jednom autu? Čekaj.
čekaj da uzmem još metaka za ovo čudo. Da bacim bandaže. Treba mi još metaka 5-5-6, ja to trošim kao lud. Upuca neko ispred. Eno i gore s autom. S autom, eno džip gore će gori. Gore su neđe. Jesu oni gore? Jesu iza kamena. Iza kamena. Bravo, riješi to. To, majstore. Evo i s autom. Čuvaj, zgrabit će vas. Gotovo. Gotovo. Nema tu zemancije s junacima. Cilio. Odmah dižemo auto u vazdu. Kako smo ih sredili? Zašto se puta ne mogu staviti na nas? Evo, ko se neko četiri s kovom, ne treba. Neće, manite. Ja, brate, mi... Neko SKS, alo? Ja, brate, imam SKS, ali mene treba. Daš mi, SKS. Ne dam, Boga mi, joću ja da igram s SKS-om, ćuš da tebe SKS. Nemoj me zajebavati, čovječe. S čime ja odigram? Kalaš. Ne, brate, ću kalaš. Igraj ti s kalaš. Ja sam kalaš bacio da bi uzao SKS. Dozvemo. Dva su. Ajmo, sad ću prepustiti. Pogođen! Ja malo ulazim u to. Možda neko... Ušao je u kuće, ušao je u kuće. Ušao je u kuće onaj lik, znaš. Jeste li sredili ih? Mnogo vam je da zuta. Evo ga gledaju, uđite. Unutra, vidi ga. Vidi ga, vidi ga. Evo mi znaš što ga, evo ga možda uđite. Bravo. Ubijem se, bravo. Ajde, ajde. Dižite momka toga i idemo ljudi, zona. Iza čoška, evo ti ođe medical kit, će sam ja. Imam. Evo ti ođem i da cepam odmah ljudi. Ovo je... Samo da zovem kill. Ostao je jedan tim. Ja znam. Ja mislim da vidimo likove. Na koji broj? Na istu. Ist? Na koji broj? 25. Točno kod Roka. Da ja nađem kakav rič. Mislim. Da nam nije pametno da ovako ulazimo. Evo ga auto. Majstore, stani. Bravo. Ja reko, okle, auto proleći. Tačno auto išlo prema meni, ja sam ili imet kogula. Bravo, svaka čas. Ima vrem. Bravo. A ne možemo brzo kad si 200 metara od nas. Ne smijemo ići tamo. Ne može sad, brate, pa zaletio si se. Ne vidim ni od... Ne vidim odakle puca, brate, sjebaće nas sve. Jesi li živ ti još? Ona nas čeka, brate, da izađemo. Tebu... Aha, gore je jedan sređen na vrh brda. Uf, pogodi me. Pogodi me. Ne... Neko me pogodio. Očigledno. Vidim lika. Na koji? 355. Vidim ga. Ja sam ga savio. Sami se. Evo ga opet vidim.
Na koji broj? Dižite toga momka tu. Uuu, ajmo bre. Ajmo se zaletimo od Boga. A da, šta ćeš sve, brat? Pa sad, gdje može biti on, brat? Uuu, militari. Jokle, pukla bomba. A nije on bacio. Nego? Neko iz tima našeg bacio. Zajebavaš, na mene bombu. Jes, vidio je, nije pisao da ne bude. Uuu. Pa se je radno odbila dolje. E, ne znam, brate, samo znam da me bomba zeknula. Ajmo mi da uđemo ovdje, pa gdje god da je. Ču sam SS. Možda je vam u kuću ovoj. Evo, pretražujemo, da nije lego ovdje ovdje. Čišćenje terena, nema ga. Gdje si lego, junače? Brate, gdje se ovaj šteknuo, da nije u kuću gore, nasprat neće. Ovaj je čita 100%. Brate, ovo je nemoguće. Ma nije, neće lego. Evo ga. Na koji broj? No, ako me u kuću ovdje. Ja sam baš treba u kuću. Sad će on morat izađe. Sani, pušti ga da izađe. Da vidi, pušti ga, bravo, majstore, bravo. Treba si ga pustiti izađe da ga zona zaprca, da ga sredimo. Bravo, bravo. Bravo, super game. Bravo, momci, super game. Da imamo ko je ovdje to podigrao. Nema. Tejzor 7MR Obren Kjesić TV. Da imamo koliko ste kilova imali, junaci. Opa. Sedam Obren. Bravo, i mi po tri, pa ovo je pravi game, brate, svi smo učestvovali u njemu, bravo.